Pandemija koronavirusa uzdrmala je ceo svet, a veliki udarac zadala je turizmu. Sunce, more i plaže tokom 2020. godine uglavnom smo videli samo na slici. Da li ćemo ove godine letovati? Ja se nadam da hoćemo. Šta mislite o COVID pasošu? Pa mislim da je jednostavno potrebno za ove vreme pandemije. Mislim da ćemo moći na letovanje i da trebamo malo da se odmorimo od svega, da malo danemo dušom i da ova korona što pre prođe. Kako gledate na uvođenje COVID pasoša? Pa, šta ja znam, ako treba da se uvede, nek se uvede. Iskreno smatram da će ova situacija sa koronom da se smiri do leta i Bože zdravlja da ćemo ići negde na letovanje i da se odmorimo od svega ovoga i od sve ove situacije što se dešava. Vaše gledanje na COVID pasoš? Pa iskreno nemam neko mišljenje o tome, stvarno ako treba da se uvede, neka se uvede. Širom sveta turističke agencije počele su da dobijaju upite za letnje aranžmane. Ljudi su se uželjali putovanja i odmaranja na osunčanim plažama. Kakva je ponuda aranžmana za predstojeću letnju sezonu? U pripremi su aranžmani za Grčku, pošto su nam najavili ulazak uz određene uslove. Imamo u ponudi Egipat i Tursku, standardno Turska je već počela sa prodajom, najavljeno je da će moći da se uđe u Tursku bez PCR testa. Za Egipat za sada treba PCR test, zatim za Grčku, kako je najavljeno, obavezan PCR ili potvrda o bilo kojoj vakcini primljenoj. Za decu do 10 godina nije potrebno testiranje, niti PCR i također antigenski test. Prema preporukama i instrukcijama nadležnog ministarstva, sva turistička putovanja ugovorena za letnju turističku sezonu 2020. godine realizovat će se u skladu sa ugovorom. Njima je izdata potvrda o zamenskom putovanju i ona važi. Oni mogu da urade rebooking za tu istu smeštaj i destinaciju ili eventualno ista destinacija ali drugi hotel mogu da promene. Oni mogu da izvrše, ako žele da putuju, rezervaciju po cenama koje će biti aktuelne za ovu godinu. Za one koji ne žele da putuju ove godine, imaju potvrdu, isplata novca se vrši po uredbi posle 15. januara 2022. godine. Prethodna godina pokazala je da je moguće letovati i u Srbiji. I ukoliko se ove godine ne odlučimo za odlazak na more, to možemo učiniti i kod nas. A najveća potražnja je za hotelima na Zlatiboru, Kopaoniku, Tari i Staroj planini.